Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Mnogo potrošenih proizvoda koji mi padaju na sve strane. Meni više nije dovoljno ni tri torbe koje mi služe za odlaganje tih nekih potrošenih proizvoda. Stoga da mi ne bi sve ovde palo na sve strane, krećemo odmah sa predstavljanjem potrošenih proizvoda i proizvoda koje sam koristila ili koje smo koristili u prethodnom mesecu, koje sam volela, koje eto, možda nisam volela toliko, ali hajde da krenemo redom. Ja ću kao i uvek da krenem redom od početka, od vrha ovih torbi, zato što ne želim sada da preturam i nikad ih ne slažem nešto kategorički po vrstama. Prvo što smo potrošili, ovo smo potrošili, ja mislim, juče, su tortilje. Ukoliko želite da snimim eventualno za neki vlog ili ovako, kako spremam doručak, mada to ću svakako snimiti zato što je to jedan fenomenalni, preukusni, bomba doručak, koji će vas držati sitima celog dana, otprilike, pišite mi ispod, da kažem, svakako ću snimiti. Ovo su tortilje koje mi odgovaraju što se tiče veličine, dakle nisu ni premale, nisu ni prevelike i pričat ću vam, pripremam video preporuke iz Maxija, pa ćete vidjeti još neke stvari, ovo je konkretno Premija kao brand. Mleko koje sam potrošila sinoć, ja mislim, za kafu, ovo ja koristim za kafu ili eventualno za doručak kad jedem sa nekim muslijem ili tako nešto, u principu ne koristim ni za što drugo. U pitanju je mleko ili ti napitak na bazi ovsa sa ukusom vanile. Neko mi je napisao u, ja ne znam šta je to bilo, verovatno su to bile DM preporuke, da ovo treba da se iskoristi u roku od 4 dana od kako se otvori, to zapravo i piše ovde, međutim ja ga ne koristim ni mesec dana od kako ga otvorim, ali ga ne koristim ni samo 4, možda ga razvučem na nekih 6-7 dana, ali ništa se apsolutno ne promeni, verujem da se čuva duže otvoreno da bi se nešto već desilo. Obožavam ovaj deterđent za sudove i ovo mi je omiljeni ljubičasto neko pakovanje. Mislim da ga imate još uvek u DM-u, ako sam dobro videla. I uzela sam još jedan jer mi se jako dopao miris. Beautiful Dreams se zove, tako neka mešavina nekog cveća. Probajte i javite mi ako ste probale. Još jedan napitak je, da kažem, mleko, nije mleko, još jedan napitak, u pitanju je, pardon, napitak od soje, bio takođe linija iz DM-a i ovaj napitak mi se svideo, za razliku od nekih drugih sojnih napitaka, na primjer one iz Lidla, zaobilazite ako vam je život mija, dakle smučit će vam se život bukvalno koliko je gadan, moram tako da kažem, jeste hrana u pitanju, ali zaista je, ja ne znam, nepodnošljiv ukus, baš onako, ovo mi se dopalo, tako da ćemo ga uzeti i mislim da sam ovo uzela kad nije bilo ovog od vanile, tako da uskočio je u pomoć. Ok, ovo sam potrošila sinoć, sigurna sam da sada već znate o čemu se radi, u pitanju je Nord Cosmetics dvofazna micelarna voda koja meni zapravo, više mi je tonik i više mi je neka, baš onako nega, noćna, sad sam počela samo pred spavanje da ga koristim, dakle kao noćna rutina, u sklopu noćne rutine zapravo i nemam šta da kažem o Nord proizvodima, osim da mi jako odgovaraju i probajte, pogotovo zato što možete iskoristiti 15% popusta za kupovinu uz moj kod Nina. Tako to leti na sve strane. Tako to leti na sve strane kad imate zelijevan proizvoda. Sir koji kupujem u Lidlu, ovo sam i stavljala u preporuke sa nekim začinskim biljem, tako da možete da probate ukoliko volite malo neke specifičnije ukuse. Žali Bože, ovo je posljednja boca starog ovog izdanja Pilos jogurta.
jagoda vanila, izbacili su ovu ambalažu, to jest ovu nalepnicu, više mi nije tako primamljivo za kupiti. Neverovatno je što ambalaža u stvari radi proizvodu i koliko ga može prodati. Dakle, ovdje sam stvarno nekako imala utisak kao da pijem neku jagodu i vanilu, mislim i sad je apsolutno isti ukus, ali eto, nije više tako lepo pakovanje. Ok, jel treba nešto da kažem? Nudle, glass noodles. Ovo sam također preporučila preporukama iz Lidla, dakle video preporuke iz Lidla. Voćni jogurti iz Lidla na sve načine, samo da nije onaj proteinski SKYR sa čipa, a vi slobodno kažete kako se piše. Ukoliko znate kako se čita, ja tako se piše, kefir, jogurt sa kokosom, ovo mi je fenomenalno, malo pa sam jedan pojela, i isti tako samo sa medom. Dakle, fenomenalni voćni jogurt iz Lidla, jako volimo da jedemo. Potrošila sam najzad presto maramice, znate da su ove maramice bile moje omiljene. Sad imam konkretno trenutno one iz DM-a i super su mi odradile i one sve što sam sa njima brisala, tako da očigledno je da svaka od tih maramica radi svoj posao. Omiljene plave maramice za lice, dakle za čišćenje lica i za skidanje šminke. Ovo je, kažem, prvi korak kad imam šminku. Inače ne koristim vlažne maramice ukoliko se nisam šminkala, nemam potrebe za tim. Prvi korak pa sve ostalo. Ove plave su mi baš postale omiljene. Još jedan jogurt iz Lidla. U pitanju je Milbona. U, ovo je baš bilo dobro. Peach and passion fruit. Dakle, breskva i voć strasti. Fenomenalan. Okay, aceton iz Lilija, zeleni, sada trenutno imam roze i jako mi se dopada. Potrošila sam najzad MAC-ov sprej, Fix Plus je u pitanju, sa mirisom kokosa, obožavam ovaj sprej. Trenutno imam jedan iz one limitirane kolekcije Boom Boom Bloom, ali definitivno moram da dokupim verovatno isto kokos. Aha, ovo ću ostaviti za kraj kao kategoriju, ne znam šta da mislim. Mlinci. Vi ste se pretvorili u mlince. Ukoliko želite da vidite kako spremam jedan lagani, brzi ručak sa mlincima, ostavit ću vam ispod link ka vlogu u kom sam spremila. Dakle, piletine sa mlincima. Ovo su mlinci iz Lidla. Fenomenalni. Musli bio špajz, po ko zna koji put potrošenim proizvodima. Stvarno volim ovaj musli zato što je bez šećera. Eto, nekako mi prija. Nisam od onih koji vole da se otruju slatkim ujutru, dakle više mi prije nešto slano, a kad hoću nešto neutralnije, a opet malo laganije, to da nije neko meso i proteini, uzmem musli i mešam sa onim granolama iz Lidla, dve kašike toga i budem super. Ovo sam potrošila, u pitanju su bili testeri, korektor je All Hours Yves Saint Laurent, Full Coverage Concealer, prelep korektor, bilo mi je sasvim dovoljno kad sam dva samo probala da vidim koliko je korektor lep, čak sam htjela i da poručim. Stvarno imam dosta korektora sada, međutim definitivno mi je na viš listi, pa kad tad iskoristit ću ga. Silan ili Silan, kokosova voda, miris, ne znam što bih rekla, mislim sama ideja da je nešto od kokosa, ja stvarno volim i kokos i vanilu i te neke slatkaste mirise, međutim ovaj konkretno omekšivač nije toliko jako mirisao, vrlo brzo je to sve izvetrelo i nije mi nešto posebno ni omekšao veš, tako da ne znam što bih rekla, mislim miris ovako, stvarno lep, prijatan, uf, čak prelep, ali nije nešto što ću kupiti ponovo. Aha, alkohol, mislim da svima poznat prijatelj u posljednja tri mjeseca. Potrošili smo ovu bocu od liter, mislim da imamo još malo u onim prskalicama, ali svakako uvek treba imati u kući. Dosta vas me je pitalo kad je krenula cela priča oko korone gdje nalazim sredstvo za dezinfekciju, alkohol, uvek to imam u kući, tako da i tad sam imala, nisam morala da jurim. Još jedne glass noodles. Ok, sapun koji uvek kupujem i koristim
lično ja, Igor ne voli DAV, nema osjećaj da se istuširao kao da mu je stalo nešto masno, meni se to sviđa, kokos, DAV sapun, folna kiselina, ovo mi je super stvar za organizam, za žene. Da, potrošila sam jednu ovu kutiju, ovdje ima za mjesec dana, one kapsulice koje kupujem u Liliju za kožu, kosu i nokte. Šta znam, evo recimo sad uopšte nemam problem sa noktima, tako da mislim da definitivno ovo radi. Prilično mi porasla kosa, ne znam, verovatno nega sa svim tim učini svoje. Denk Meat, zanimljiva anegdotica vezana za ovaj osveživač za kantu za đubre. Znate da ga često kupujem, sačuvala sam ga baš zato što sam htjela da vam ispričam, potrošila stari, kupila novi, zalepila taj novi, posle prve upotrebe kante za đubre kad sam nešto bacila i to se lepo spakovalo u tu istu kantu. Ja osjećam da miriše nešto, ali ne znam gde se nalazi i tražim, ja to sam malo kopala po đubretu, moram da vam priznam, i na kraju sam ga našla i prilepila sam ga za samu kesu na vrh kante i od tada nije mrdao. Inače, ako lepite na poklopac od kante, vrlo je velika verovatnoća da će vam spasti prosto od tumbanja, ali da, smećarka da budem i to sam postala. Ovako, ovo je nešto što nam je eksplodiralo u frižideru mojom krivicom, jer sam u jednom momentu imala 50 konzervi raznih nekih pića u frižideru i frižider je krenuo mnogo da ledi, ovo je bilo blizu zida frižidera i samo je puklo, iscurela je kao što možete da vidite jer se sledila. Ovo sam donela iz Grčke i u pitanju je Coca-Cola sa stevijom, nema je kod nas, uspjela sam nešto malo da probam, međutim definitivno nije slatka, tako da ako budem negdje išla definitivno ću da uzmem da probam. Ovsena kaša sa malinom, ovo volim i ovo mi se dopalo, dakle Dr. Oetker, Igor ne voli uopšte, on obožava onu, jo ne znam čije je to, to je verovatno dobro, ona dobro ovsena kaša sa čokoladom, a Dr. Oetker mu je užasno, tako da eto. Stvar ukusa, obožavam ovaj proizvod, strava je što ima prskalicu i možete svuda lepo poprskati, ima i unutra nešto protiv kamenca, tako da definitivno, nemam više da ja stavljam, ali definitivno ponovljena kupovina sam kupila novi. Aha, ovo je sredstvo za ispiranje usta od nekih 900 dinara, 200 ml, koristi se ujutru i uveče, vrlo skupa stvarčica, ali osvežava dah, ne znam, ludilo bukvalno. Ja sam sada iz Amerike naručila nešto za osvežavanje daha što je preporučila Jaclyn Hill u jednom svom videu, mislim da su to bili godišnji favoriti, nešto pred novu godinu ili za novu godinu, tako nešto posle ili pre, favoriti godine su definitivno bili. Ja sam odmah otišla tamo zato što znam da je ona sva pod note i ako je preporučila da sigurno radi i poručila sam, pa ćemo da vidimo zapravo kako radi. Ebelin, ovo mi se dopalo, ovo su maramice za, ja mislim, nisu za lice, nego su prosto za čišćenje ruku, površine i tako dalje, i ovo mi se svidjelo, jako lep miris, lepo su čistile, tako da, da. Ovo vam toplo preporučujem da probate. Lifting Express Dermo Series, to je maska koju možete naručiti na sajtu Kozmetika i Parfemi. Prepoznat ćete po ovom ljubičastom pakovanju sa arganovim uljem, znate da volim argan, neke stvari stvarno imam baš onako veliku ljubav prema nekim sastojcima koji se nalaze u određenim proizvodima, tako je bilo i s ovom maskom, ostavlja kožu nestvarno mekom, dobijate dve, ja mislim u pakovanju da se ovako i dobija. Prelepa, zaista ulja argana, crvene alge i ovo definitivno vredi ponovo kupiti. Još jedan čistač za četkice. Aha, ovo je, ja znam ako, aha, dok se ja setim, dok se skontim šta je ovo. Moroccan oil, sprej za zaštitu kose pre obrade nekim temperaturama, dakle pre peglanja, afiniranja itd. Volim sve što je od Moroccan argan oila, ovo je neko tester pakovanje, ali svakako mi se dopada. Ovo su žvake, namjerno sam se sačuvala da vam pokažem neka Summer Limited Edition, dakle letnja, letnja nije kolekcija, nego je prosto letnje izdanje sa apricot, to je kajsija, ali tako, apricot i ginger, dakle kajsija,
đumbir, dakle stvarno su super žvakice, jeste da vetre vrlo brzo kao i sve ostale žvake koje su slađe, ali ima taj neki kik, đumbir je onako malo ljutkast i onda ima nešto specifično, tako da su vrlo zanimljive za žvakanje. Najzad, potrošena neka od maskara, Lancome Monsieur Big, maskarica koju sam voljela da koristim i znam da je ovo dobra maskara, da je preporučuju. E sad, evo ga proizvod za koji ne znam šta bih mislila, ali iskreno smatram da je to zbog toga što je u malom pakovanju. Dakle, nisam mogla ni ovom prskalicom da prosto steknem utisak kakav je proizvod. Ovo je inače jako, jako hvaljen proizvod, koriste ga svi svetski youtuberi, svi svetski šminkeri, Tatcha Luminous Dewy Skin Mist se zove. Međutim, malo pakovanje od 12 ml, nije ni toliko malo proizvoda koliko je nekako ceo mehanizam prskalica mi je malo nekako prskala i onda nisam mogla da steknem fin utisak. Možda nekad budem uzela full size, vidjet ćemo. Sa druge strane, Bad Girl Bang, ubedljivo najbolja maskara ikada, što se mene tiče, bolja maskara u ovom obliku. Sad ću vam pokazati kako izgleda češljić, za mene ne postoji. Nisam mislila uopšte da će češljić ovog oblika, dakle baš kao češalj, nije onako od dlačica. Ludilo praviti od trepavica, oduševljena sam, dakle Bad Girl Bang, sad sam poručila full size jer želim prosto da imam full size. Imam još jedan proizvod koji mi se sviđa, još jedan koji ne, pa ću to ostaviti za kraj. Ja sam prešla pre nekih godina i nešto na četkice, soft četkice za zube, više mi prija desnima i zubima i generalno lakše mi je prosto sa njima. Tako da uzimam ovu neku Colgate, ovo je za bacanje i to bi bilo to. Sada ću da odvojim ovo što sam ispričala i da vidim šta imam dalje. Opet mi se prekinula, mislim da ima definitivno neki limit postoji pa se moram ponovo uključiti. Potrošili smo ovaj L'Oreal-ov šampon od kokosa, dopao mi se čim smo kupili novi, juče ste gledale u novitetima. Sjen maska koju sam preporučila u Lidlovim, dakle među Lidlovim preporukama se našla je ova zelena sjen, sad je nisam videla, inače bi je uzela. Jako lep učinak, ali maramica je preuska, a predugačka, totalno ne znam za koju ono glavu. Vasa pločice, mislim da se više nećemo družiti zato što sam našla mnogo mekše i ukusnije na vašu preporuku koju sam kupila u Lidlu. Ove su mi baš onako tvrde, ukusne su, ali su baš tvrde, moram da pazim da li ću se povrijediti ili ne. Parmezan, i super mi je ovaj, mislim da ga kupujem u Lidlu, nisam sigurna. Omiljeni Rexona dezodorant su ubedljivo mi Invisible Black Plus White i sad kad ovaj budem našla još negde ovako veći pakovanje definitivno ću da uzmem jer imam, ja mislim, samo još jedan. Kokos jogurt na sve strane, ok, ovoga se trošilo na Angro, fresh maramice antibakterijske. U duetu sa acetonom uvek po jedna lumsa prskalica, znate da volim, preporučujem. Evo, ovo mi se jako dopalo. Vanila latte Nescafe Gold. Te kafe umiju vrlo često da budu jako veštački, da imaju jako veštački i miris i ukus, a ovo mi je baš onako prijala. Tako da preporuka. Kefir višnja, da. Ovo ćemo u sljedeću gomilu. E, evo ga. Jedna od potrošenih bočica onih sa štapićima iz Lidla, dakle ne iz Lidla nego iz DM-a, mirišljivi štapići. Uhol, baš je lepo mirisalo dok ga je bilo. Špagete, htio bih reći, speltina testenina koju volimo da jedemo za doručak. Omiljene kese, nažalost, više se nećemo družiti verovatno jer sa mirisom limuna nisam vidjela da ima od 50 litara, uzeli smo novu kantu za džubre, tako da vidjet ću šta mi je činiti. Stevia, znate da ovu volim. Ima dosta proizvoda koji mi se ovog puta nisu dopali. Velika preporuka za gel Catrice Power Gel 2 u jednom top coat, ajmo fokus. To je ono zbog čega se meni nokti ovako sijaju, uvijek me pitate. Još jedan sapun.
I još jedna stvarčica koja, ovo mi se jako dopalo. It Skin Sleeping kapsula, znači kao neka noćna maska, serum, krema recimo. Iz dva puta sam iskoristila, ovo definitivno ima mnogo za jedno korišćenje, međutim ovo su izbacili iz prodaje kod nas, tako da i da preporučujem, ne možete više da kupite. Ljubičasti farsali, veliko ne za pakovanje jer jako malo ima unutra, ali serum kao serum volim i lep je kao baza. I poslednje što imam u torbi, a da nije nešto za pokuditi, jeste maska iz Balea koju sam skoro probala. Izgleda ovako, maska je za kosu. Ima malo veći turban, ne znam za koju je ovo glavu konkretno, znači pogledajte vi ovo. Ne može da stane u kadar. Ovdje se nalazi maska, unutra je proizvod, ovo navučete na glavu i sve vrijeme treba da masirate. Jako lepo radi, 15 minuta sam držala, ne znam, verovatno se ništa ne bi desilo i da sam prespavala sa njom, ali ja to nisam željela da rizikujem. Međutim, za taj novac stvarno lepa maska za, hajde da kažem, dubinsku hidrataciju kose. E sada da malo kritikujem stvari koje sam kupila ili dobila, nisu mi se dopali. Prvi proizvod za koji ću reći da ne da mi se nije sad totalno dopao, ali to je onaj proizvod koji ni smrdi ni miriše, znate da imam tu kategoriju. U pitanju je VZK Anti Wrinkle Eye Cream, dakle antirid je u pitanju. Ne znam šta bih rekla, iskreno ovo nije uradilo ništa dobro, nije uradilo ništa loše. Tako da, eto, ukoliko baš čim vidite da nisam isekla ovo i nešto tu nije bilo kako treba, dakle nisam imala želju da počinjem ponovo, ali proizvod koji trenutno koristim je Volare, ja mislim da je Volare brand. Kozmetika i parfem je savršenstvo, savršenstvo, vidjet ćete, bit će u favoritima, moram da ga stavim, već mi je ono favorit. Bolje kupite to jer je također na povoljnoj strani, a ovo ne znam što bi rekla. Dakle, ništa loše, ali nikakav učinak u principu. Kao neki balejni, oni proizvodi koji ne rade ništa. Pomenula sam malo pre kokice koje su za izbjegavanje, dakle ne kokičaju se nikako. Bukvalno ćete baciti. Pa, skoro sve. Proizvod koji mi se nije dopao zato što ne radi ništa i nisu mi jasni proizvodi ovog tipa koji prvo koštaju, ajde ovaj ne košta, ali svi ti proizvodi koji su namenjeni za ili uklanjanje buđi ili za te fuge za kupatilo, a koštaju po 500, 600 i više, 1000, ovaj olovka koja je konkretno plaćena 1000 dinara, verovali ili ne, kupili smo ju u nekoj lokalnoj radnji koja prodaje te stvari za to tako. Prvo se rascvetala na površini, sigurna sam da ovdje ima još, ako i nema, znači možete koristiti jednom i da bacite. Ovim sam, to jest Igor je, miriše, ojvičio kadu i sve te fuge je obojio. Ovo je trebalo da dugotrajno izbeli te fuge i da se to prosto više ne krza jednostavno, međutim, glupost, najstrašnija, Power Fix zove, ukoliko ste mislili da će uraditi nešto, neće ništa, izbjegavanje u širokom luku. Ova stvar nije toliko skupa, sredstvo za čišćenje fuga, ali ne radi ništa, apsolutno, morala sam uzmem ribaću četku i dalje tu ima prosto nekih crnih momenata koji ne znam od čega dolaze, ali i tako, mislim, kupatilo je definitivno staro 20-ak godina i kad se bude renoviralo, razmišljat ćemo šta ćemo i kako ćemo. Biorepair pasta, znate da sam vam preporučivala par puta crvenu, to jest bila je u novitetima i ponovo sam uzela crvenu, zelena mi se ne dopada. Iskreno, mnogo je više potrebno da se uzme paste da bi krenula da peni, jako kratko nešto peni, sve u svemu nisam imala uopšte takav feeling kao što imam sa crvenom, izeznala sam što sam uzela zelenu, mislila sam da zelenu imam, a u stvari sam imala crvenu, tako da. Hleb iz Lidla, ovaj hleb, ne znam što bih mislila sa njim. On je jako vlažan sam po sebi, zove se R-Y-E, Rye, Ru, Re, Ri, Re, nemam pojma, bread. U pitanju je
raženi hleb od celog zrna, nije on toliko lošeg ukusa, međutim prosto ne znam sa čim bi ga kombinovala. On sam po sebi ima toliko jak neki ukus, jednom sam ga probala tostirati, pa pekla sam ga jedno pola sata, on je dalje bio tako mokar, vlažan, nije mi se nešto dojmio, stoga ne preporučujem. Proizvod koji sam dobila, to jest, eto tako po nekoj preporuci isto uzela, međutim, nije mi se dopao miris. I onda kad mi se ne dopadne miris, onda nemam utisak ni da taj proizvod nešto radi. U pitanju je kokonat, uopšte nije bila ni jeftina, maska sa keratinom i kokosovim uljem, izgleda ovako, ako ikad bude fokusirao. Izgleda ovako, naručila sam je sa, ja mislim, Amazona. Maska kao maska nije stvarno loša, nju sam umela da držim i pre pranja, recimo 3-4 sata, stvarno mi bude lepa meka kosa, ali nekako ovaj miris mi nije legao, stoga, iz tog razloga jedino, a proizvod ko proizvod, ok. Ovo je nešto što sam dobila, međutim, hvala Bogu da sam dobila jer željela sam možda da kupim taj neki soft and gentle highlighter, ali se meni, ili ovo star highlighter ili to uopšte nije te jačine kao što sam ja navikla da bude highlighter na mom licu, i boja je jako svetla u odnosu na ovo što je unutra, ovdje nema više ništa. Ovo ću sačuvati za zamenu za ruž u Meku. Sad više ne, sad moramo da idemo za Beograd pošto sam u Novom Sadu zatvorio. Ali stvarno nemam pojma. Znači Soft & Gentle definitivno neću kupiti. Pastel koji je jeftiniji mnogo puta mi je mnogo bolja varijanta. Ne znam od čega pre da pođem, šta pre da popljujem. Ajde, popljuvat ću prvo ovo, pošto sam prvo kupila ovo. Ovo je ruž brenda Meduza. Šta li meni bi da kupujem ruž? Joj, fuj. Ruž brenda Meduza, nikad čula. Izgleda ovako. Ovo je korišćeno jednom ili dva puta, boja nije bila toliko strašna, nije bio ni toliko skup, uzet je, ovo sam već rekla, negde sam pominjala u Deklateru, samo što ovo nisam poklonila nikom jer daleko bilo. Ovo miriše na kiselu turšiju, na kupus kiseli kad je za bacanje, znači odvratan miris, pritom definitivno jeste u roku jer ne može da ne bude u roku. Meni ne smrde ruževi koje imam već 3 godine, na primjer, znači ne postoji način da nešto što nije uzeto tako odavno, da se tako smrde, dakle odvratan je bukvalno, to je neka turska kozmetika je u pitanju i pastel je turska, ali daleko bilo. Make Up Boutique se zove, u Nišu se nalazi radnja, to sam već i pomenula, proverite da li je sve ok. I definitivni proizvod, definitivni pobednik kad je u pitanju šta je ovo, je proizvod koji se zove Sephora White Clay Mattifying Cleanser Purify Plus Smooth. Dakle, ovo bi trebalo da izmatira vašu kožu, ovo bi trebalo da smiri vašu kožu i da je očisti. Sve je uradio, samo nije to uradio. Dakle, niti mi je matirao, niti mi je očistio, od njega su mi iskakale karakondžule kakve nisam imala u pubertetu, na mestima gdje mi nikada nisu iskakale bubuljice. Bukvalno sam se uplašila jer problem sa licem neki veliki nemam, imam pre nego da dobijem, naravno kao i sve mi da umedem izađe neka bubuljica, ali ja sam ovo sinoć, poslednji put sam rekla, hajde koristit ću ga večeras, da vidim, znači čisto mi je potpuno, nisam imala ni jednu jedinu bubuljicu na licu, da vidim da će nešto iskočiti. Evo vidite ovo? Ja se nadam da se vidi, ovo ovdje je moja flekica. Mislim flekica od kože. Da li vidite ovu buđu? Znači to je ona potkožna bubuljica koja boli, koja je tu 25 godina i iz nje na kraju ništa neće izaći. Boli vas? Nikako. Kupila sam u našoj Sephori, željela sam, znači malo mi fale poručim iz Američke da vidim da li je moguće da nešto je drugačije, znači prosto mi je nemoguće jer sam pre ovoga koristila L'Orealovu umivalicu na bazi gline,
koja mi je apsolutno bila savršena. Žana iz Art Sapa mi je rekla da glinu ne treba koristiti svaki dan, ja i nisam koristila svaki dan. Ali i da jesam, i tu L'Orealovu sam koristila koliko sam koristila i ovu. Kao što vidite, ovdje je ostalo pola i ja ću ovo baciti jer ne znam stvarno šta sa ovim nije u redu. Jako sam tako besna kad, ne znam, kupim stvar i razočaram se. 1200-300 dinara je koštala u našoj Sefori uzeta u Beogradu i to bi otprilike bilo to. Ja sam vam sve pomenula, nadam se da jesam, ukoliko nisam, ne vraćam se na bis, gledat ćete to u sljedećim potrošenim proizvodima. Lajkujte video ukoliko vam se dopao, kao što sam već najavila, u toku je nagradna igra na mom kanalu na YouTube-u, dakle video koji se zove Noviteti za 3000 subscribera, Noviteti plus nagradna igra, definitivno ćete prepoznati jer u naslovu je nagradna igra. Učestvujte, lagana su pravila za učešće, možete osvojiti neku od 3 paketića nagrada, stvarno slatke, lepe nagradice koje sam skupljala i odabrila za vas i eto, to je to. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao, pišite ispod ako ste nešto probale, a vama se dopalo ili se vama nije dopalo, eto, čisto da razmenimo neka iskustva i ja uvijek skupljam i vaše preporuke i to je to. Ljubim vas, čujemo se i vidimo u narednom videu. Ćao!